VPL AG 2450. Robusna ugaona brusilica visokog kvaliteta sa jakim motorom. Napravljena je tako da zadovolji zahtevne profesionalce za sav spektar sečenja, brušenja, grubih radova, bez obzira na to da li se koristi u kući, radionici ili garaži. Soft start funkcija omogućava da se uređaj startuje lako i bezbedno. Ekskluzivni i kompaktan dizajn, antivibraciona drška. Profesionalni model VPL AG 2450 je najsnažnija brusilica u asortimanu Villager alata. Odlična za poslove sečenja i brušenja raznih materijala. Antivibraciona ručka pruža udoban rad, a easy start, lako i bezbedno startovanje. Produžena garancija je potvrda kvaliteta ovog modela. Vreme je za Villager.